Dobar dan. Da je Beograd jedna od svetskih turističkih destinacija, odavno znamo. Znamo i šta stranci vole kod nas, gostoprimstvo, hranu, dobar provod i noćni život. Međutim, da pojedine strane turističke organizacije organizuju shopping ture za Beograde, to jeste iznenađenje za sve nas. Sonja Stričević je u Knez Mihajlovoj u ovom trenutku. Sonja, koliko je stranaca po tvojoj proceni i šta više rade? Kupuju ili samo šetaju? Slađana, evidentno u Knez Mihajlovoj Beograd je zaista postao svetska metropola. Čuju se svi svetski jezici. I ovo kažem ne bez pokrića. Prema podacima Turističke organizacije Beograda, iako oni još nisu konačni jer se presek radi tek sledećeg meseca, u Beogradu je 15% turista više. Kako to znamo? Svakog dana u jeku sezone, kao što je sada, u turističku informativnu organizaciju, a takvih je 5 u Beogradu, uđe dnevno i po 2.000 stranih turista. Oni se raspituju za sve ovo što si ti nabrala, dakle i gde mogu nešto da pogledaju, obiđu i gde šta mogu da kupe, ali i gde mogu dobro da se provedu. Najviše možda zbunjujuće zvuči, ako kažem, ima gostiju iz Turske i Grčke. Mi sad planiramo gde ćemo na letovanje i gledamo te destinacije, a eto, oni su upravo Beograd i Srbiju izabrali za svoju glavnu destinaciju. Ima tu Italijana, kruzerima dolaze Amerikanci i Nemci, a opet prema nekim procenama u jeku sezoni, dakle u sezoni od aprila do oktobra, na Beogradsko pristanište trebalo bi da pristane čak 550 kruzera. Uglavnom, oni dolaze organizovano u manjim ili većim grupama, avionima i autobusima. Ima tu puno i motociklista, oni su uglavnom iz skandinavskih zemalja. Ono što smo saznali kao poslednju informaciju, a to je da se ovih dana izuzetno puno dolazi sa frankofonskog govornog područja, dakle ne samo Francuzi, nego i svi ostali sa tog govornog područja. Dakle, Beograd postaje metropola. Pitala si, odnosno rekla si da dolaze i u kupovine. Da, ali ono što smo mi za ovo vreme koliko boravimo u Knez Mihajlovoj imali prilike da vidimo, oni uglavnom za sada kupuju suvenire. Ne sumnjamo da će naći i nešto drugo što im je interesantno. U proseku oni ostaju u Beogradu 4 dana. Prvog dana žele da obiđu centar Beograda, drugi dan traže da odlaze na neke dalje destinacije. To je obično Zemun, Avala, trećeg dana traže još dalje, pa odlaze do Karlovaca, Fruške gore, Novog Sada. Uglavnom, kada se pitamo otkud Beograd na mapi turističke metropole sveta, nije čudno, jer Beograd zaista ima mnogo toga da ponudi. I noćne izlaske, i šoping, ali i brojne znamenitosti koje stranci i te kako vole da vide. I ono što je najvažnije, ponovo se vraćaju u Beograd. Slađana? Hvala ti, Sonja. I mi volimo da vidimo njih u Beogradu. A u Beogradskoj hronici gledate i sledeće. Šta otkrivaju, a šta sakrivaju testovi znanja? Ljudi bez dokumenata i adrese, podaci kažu 30.000 njih se na granici sa Srbijom izjasnilo da će tražiti azil. Kuda vode njihovi putevi? Ko će se više radovati julu i avgustu ove godine? Oni koji više vole dugo toplo leto ili oni kojima su draže prolećne temperature? Idemo redom. Sve je počelo u autobusu na liniji 51. Jedna mlada mama našla letak u kome piše da se u gradski prevoz može samo sa sklopljenim kolicima za bebe. Beogradska hronika danas istražuje šta zaista piše u pravilniku o prevozu putnika. Zbog jednog obaveštenja u autobusu na liniji 51 uzbunile su se mlade mame i zapalili forumi i društvene mreže. Pisalo je lepo crno na belo, strogo zabranjeno unošenje rasklopljenih kolica i da su mame u obavezi da sklope kolica. Znači, mame ne dižu frku za džabe. U gradskom saobraćajnom preduzeću kažu da nisu pisali i lepili plakate i da nije tačno da se u vozilo mogu uneti isključivo sklopljena kolica.
Tako je bilo po starom pravilniku, ali sada član 38 odluke o javnom linijskom prevozu kaže da se mogu uneti kolica, ali ne precizira se kako. Nije definisano sklopljena ili rasklopljena kolica, nego samo kaže uneti kolica. Kako će neko uneti kolica, to sad zavisi od njega, da li ima pomoć neku, da li može sam da to sve organizuje, da unese i bebu i kolica. Znači, jednostavno nije definisano hoće li biti sklopljena ili rasklopljena kolica. Pojedinim mamama smeta i to što nije dozvoljeno da deca tokom vožnje u javnom prevozu sede u kolicima. Pitaju se šta da rade oni koji imaju blizance ili trojke. Činjenice, ima i neodgovornih majki koje uđu sa kolicima u prevoz, unesu, znači dete, uđu sa kolicima i mobilni telefon u ruke, Facebook i ostala čuda. Postoji. Ali zašto onda zarad tih neodgovornih da ispaštamo mi koje znamo da prikočimo kolica, da vežemo dete i smatramo da su nam deca bezbednija ako sede u kolicima koje su okrenuta suprotno od pravca kretanja autobusa i pritom kolica prikočena, a dete vezano pojasom. U GSP-u kažu da su ovi propisi doneti isključivo u cilju veće bezbednosti. Ima raznih situacija u toku vožnje, ne svojom voljom izazvanih, nego svakako. To su uslovi saobraćaja gde dođe do naglog kočenja i gde je vrlo nebezbedno uneti kolica sa bebom. Znači osoba koja ulazi sa bebom mora voditi računa na koji način će bebu da obezbedi, da joj te maksimalne uslove bezbednosti i sigurnosti pruži. Ako se kaže znači uneti kolica, znači beba ne može biti u kolici. Možda bi sve bilo lakše kada bi češće obraćali pažnju na natpis rezervisano za trudnice i majke sa decom, invalide, stare osobe. Viđemo ih sada već u celom gradu. Migranti iz Pakistana, Afganistana, Sirije, sa Bliskog istoka i iz Afrike po ulasku u našu zemlju dobijaju potvrdu koja im dozvoljava da se u naredna tri dana zvanično prijave i uđu u proceduru odobravanja azila. Taj se rok često prekorači ili koristi za prolazak kroz Srbiju koja nije cilj ljudi izbeglih od rata i siromaštva. Došao sam u Srbiju iz Gane. Imao sam problema zbog ratnog stanja. Želim da ostanem ovde i zadovoljan sam kako su me ljudi prihvatili. Već sam zatražio azil i sada čekam odgovor. Nemam dokumenta, a nisam ni mogao da ih dobijem legalno u svojoj zemlji. Zato sam i došao ilegalno ovde. 26-godišnji Seif Husein doputovao je iz Iraka. Po opredeljenju sam sunit i zato sam imao problema sa šitima. To je osnovni razlog što sam morao da napustim Irak. Dugo sam putovao preko Turske i Grčke, a zatim kroz Makedoniju do Srbije. Moj plan je da stignem do Velike Britanije. U ovom odeljenju MUP-a za suzbijanje ilegalne migracije, azilanti se izjašnjavaju da li žele da ostanu u Srbiji. Takvu nameru u proteklih 6 meseci iskazalo je više od 5000 migranata u Beogradu. Kada se podnese zahtev za azil, izdaje se i potvrda. U potvrdi se naglašava da se u roku 72 sata jave u centar za azil koji im je naznačen u potvrdi. Preko uprave granične policije utvrđuje se koji su kapaciteti centra u Srbiji slobodni, to da li to u Krnjači, u Bogovađi, Banji Koviljači ili centar za azil u Tutinu. Nakon toga lice se fotografišu i daktiloskopiraju, to jest vrši se njihova registracija. Ekipa Beogradske hronike zabeležila je atmosferu u odeljenju za strance u Padinskoj skeli. Ovo prihvatilište MUP-a je pod posebnim policijskim nadzorom, a migranti imaju ograničenu slobodu kretanja. U prihvatilištu za strance se smeštaju oni stranci koji moraju da se udalje iz naše zemlje, koji su ilegalno ušli u našu zemlju, koji nemaju putnu ispravu, kojima je potrebno utvrditi identitet. Kroz ovaj centar od 1. januara prošlo je više od 240 ilegalnih stranaca. Samo u proteklih 20 dana za azil u Srbiji prijavilo se više od 9000 osoba. A da to nije stvarna želja, dokazuje činjenica da je od početka 2015. godine nameru za sticanje azila iskazalo više od 30.000 ljudi, a zahtev su podnele samo 362 osobe. Još javnost bruji o saobraćajnoj nesreći u Zemunu kada je pregažen pešaka. Policija je zbog lažnog svedočenja u prvom trenutku bila na lažnom tragu. Mnogo je lakše optužiti nego dokazati. Zato nije čudo što je naći pouzdanog svedoka naučna disciplina. Lakše je govoriti istinu nego lagati.
Znaju to ispitivači koji saslušavaju svedoke. Znaju i to da je sposobnost zapažanja individualna i da će nekoliko osoba različito videti i doživeti jedan isti događaj. Po zakonu svi mogu da budu svedoci, nezavisno od fizičkih, psihičkih karakteristika i starosti. Kao svedoci mogu biti ispitana i deca, ali tu ipak ima izvesnih ograničenja. Imate dece koja sve što zapaze vrlo dobro i kvalitetno mogu da reprodukuju. I tada ćete kod dece videti da ako posebno opisuju detalje događaja koji nisu uobičajeni za njih, upotrebljavaju reči koje su njima svojstvene, ali plastično opisuju nešto što je iznad opsega njihovog prethodnog iskustva, budite sigurni da vas to dete nije slagalo. Praksa je pokazala da je najtačniji prvi iskaz, dok se istina najteže utvrđuje ako nema drugih svedoka ni izvedenih dokaza. Posebni su postupci trgovine ljudima i nasilja u porodici, jer su tada žrtve svedoci. Samo podsjećanje na događaj izazivaće emocije koje će obavezno, neminovno preplaviti žrtvu. Takva osoba ima i nesvesnu potrebu da potiskivanjem tih sadržaja ublaži sopstvenu patnju. Kada se pojavi u postupku, njoj će biti teško da nešto što je za nju najteže iskustvo podeli sa učesnicima u postupku. Ako je terate da to više puta radi, može vam se desiti da ta osoba nešto ne kaže na identičan način, na način koji je identičan onome koji je ranije rekao. U ovakvim slučajevima svedoci zbog straha ponekad i odustaju od davanja iskaza, a to je kažnjivo. Onda se postoje pitanje šta sa tim svedocima raditi. Da li na muku koju su proživeli, da li na patnju koja im je ponovo reaktivirana, stavljati još jedan novi nivo time što ćemo im pretiti da ćemo za davanje lažnog iskaza, koji u ovom trenutku očigledno postoji, zapretiti krivičnom odgovornošću. Za svedoke se često kaže da su lično sredstvo u dokaznom postupku. I baš zato je saslušavanje svedoka složeno i zahteva stručnost, preciznost i poznavanje psihologije. Gost Hronike je profesor dr. Oliver Tošković, autor testa opšte informisanosti na Filozofskom fakultetu. Dobar dan. Dobar dan. Da li je cilj sastavljača testova da otkriju znanje ili neznanje? Dakle, cilj sastavljača svakog testa jeste da napravi razliku između kandidata. Dakle, to je ono što testovi najpre rade i najviše mogu. Šta to zapravo znači? Dakle, mi ne možemo baš da uđemo u glavu nečiju i da tamo je tako vidimo koliko on nečega zna, ali ono što možemo jeste da napravimo što veću razliku između onog ko najviše zna ili posjeduje najviše nivo neke sposobnosti i onog ko ima najniži nivo znanja ili sposobnosti. Tako da mi zapravo se trudimo našim testovima uvijek da napravimo što veću razliku koja je zapravo u korist kandidata. Dakle, zamislite vi ako bi najbolji i najlošiji se razlikovali samo za 2-3 poena, to bi u stvari bilo loše po ove koji su dobri. Tako, ako mi napravimo što veću razliku, onda je to u stvari najpravednija situacija. Ali kad već pričamo o pravednosti, složit ćemo se verovatno oko jedne stvari. Da postoje oni studenti kojima mnogo bolje ide da odgovaraju usmeno, a daleko su lošiji kada je onaj pismeni deo u pitanju. A sa druge strane, u testovima koje vi sastavljate između ostalog, često nailazimo na recimo trik pitanja. Čemu služe trik pitanja? Pa mi se trudimo da ne postoje takozvana trik pitanja koja bi zbunjivala ljude. Evo, recimo, mi uvek napravimo više pitanja nego što test sadrži. Jedno vreme je nas troje sastavljalo testove. Profesor Goran Opačić, koleginica Jelena Pešić i ja. Onda smo vremenom nekad ostane samo nas dvoje, zavisi kako se menjamo. Ove godine smo samo nas dvojica, kolega Goran Opačić i ja, sastavljali i mi napravimo jedno 40-ak pitanja. I onda odbacujemo upravo takva pitanja za koje verujemo da bi mogli da zbune, odnosno da ne budu jasna kandidatima. Evo, recimo, mogu navesti primjer jednog pitanja koje smo odlučili na kraju da ne stavimo u test. Dakle, bila je ideja, ja sam predložio pitanje, dakle, da stavimo, da pitamo kandidate kako se zove mesto u Vojvodini koje je vezano za jedan politički skandal i medijski u Snežnoj Mećavi i slično. Naravno, ideja je bila da li se ljudi sećaju Feketića koji je tako iznenada buknuo u medijima. Međutim, nismo bili jasni da li će kandidati razumeti to pitanje. Nije nam bilo jasno da li će
razumeti šta znači politički skandal, da li da stavimo jedno ili drugo, da li će možda to imati sad neke druge implikacije, ali tako jedno smo odustali od takvog pitanja. Dobro, sad ste bili blagi, ne bi ja pocenjivala studente. Studenti su prilično inteligentni kad već dođu dotle. Zanima me kako vi sada razmišljate. Šta sve jedan test mora da sadrži? Kažete, vas dvojice ste sastavljali testove i kako krenete? Proces sastavljanja ovih testova, dakle, postoje različiti testovi. To je vrlo važno napraviti razliku između testova znanja i testova opšte informisanosti. Dakle, iako liče delimično jedni na druge, sadrže jedni i drugi neku vrstu znanja, ali suština ili glavni deo testa znanja jeste da vi uzmete recimo neki udžbenik, neku knjigu ili neku literaturu i da naučite to što je bolje moguće, pa imate razne nivoje znanja. Test opšte informisanosti... Ja se izvinjam, kad sam kod testova znanja, moram da vas prekinem. Da li je tu lakša varijanta, pitam za studente, postaviti pitanje i dati ponuđene odgovore, da li je to njima jasnije, pa da oni biraju, ili samo postaviti pitanje i ostaviti mogućnost da oni opišu odgovore? Da. Postoje različite zapravo istraživanja na tu temu. Dakle, kada vi dajete takozvana otvorena pitanja, odnosno otvorene odgovore, to je da čovjek upiše šta želi, ili ponudite alternative različite pa zaokruži, zapravo pokazuju da kada se to pažljivo uradi jedna i druga opcija, dakle da bude jasno i sve postavljeno pitanje, zapravo te dve verzije testa jako, jako visoko koreliraju, odnosno preklapaju se preko 90%, što će reći da nema mnogo razlike u načinu postavljanja ako dobro odaberete. Recimo, ako tih pet alternativa bude tako lepo smišljeno da imate uvek jedan ili dva takozvana atraktora, dakle, pitanja koje onaj ko ne razume dovoljno dobro pojavu bi možda mogao da se povuče da njih zaokruži. Prošle godine na testu opšte informisanosti ili na testu opšte kulture, kako mi to volimo da kažemo, bilo je 30 pitanja i pokazalo se da niko nije imao više od 23 tačna odgovora. Što to vama govori? Da je test bio previše težak? Ne, dakle, težina testa se ne meri maksimalnim brojem poena, nego se meri prosječnim brojem poena koje neko ostvari na tom testu i nekim rasponom, da kažemo. Prosječan broj poena prošle godine je bio 14 zarez nešto, što je gotovo idealno, jer je teorijski prosjek na testu koji ima 30 pitanja 15, ili tako. Dakle, u tom smislu test nije bio pretežak. Ono što je njemu delimično falilo jeste ono što sam na početku rekao, tako mi to zovemo diskriminativnost, odnosno sposobnost testa da razlikuje ljude. Dakle, raspon poena mogućih koje je neko imao, odnosno stvarno koje ima od kandidata, je prošle godine se kretao od 2-3 do 23. Dakle, mi smo razvukli poene ljudi na 20 nekih poena. Ono što bismo mi voleli jeste da razvučemo još više, ali tako to bi bilo bolje, odnosno da taj neki raspon bude od 2-3 do 27-28. I ono što se često pominje, ovde je gotovo nemoguće očekivati da neko ima svih 30. Jer kao što rekao, to nije test znanja, nego test sposobnosti. Mi uvek ostavimo 2-3 pitanja ako nekom su bliže neke oblasti, recimo sport ili umetnost, on to zna. Ako su nekom bliže prirodne nauke, on zna ove druge, a ne zna te. I otud to variranje od 2-3 poena. Da probate sada da isključite to što ste profesor i to što vi radite te testove i da mi odgovorite da li vi znate baš sve odgovore na sva pitanja i da li biste pristali da se takmičite recimo u nekom kvizu znanja i da vas gledaju vaši studenti i da uživaju kad ne znate neki odgovor. Ako se dogodi da ne znate. Ako se dogodi, da. To je sad ona ideja tako kad neki profesor dođe. Ovo mi sa trik pitanja. Pa kaže, ja sve znam. Je li to ono, ja znam za pet? Ne, Bog zna za pet, ja četiri, a vi za dva. Da, eto, ako imam 10 sekundi, dakle, to je recimo jedna od najlošijih stvari koje može profesor da pomisli, jer kao što sam rekao, ideja testa je da napravi što veću razliku. Ako vi tvrdite da neka tamo sila zna za pet, vi za četiri, vi zapravo razliku moguću poena smanjujete, odnosno ocena, pa je to loše kad profesori radi. Ja naravno da ne znam sve odgovore na ova pitanja. I baš bi bilo jako loše, sad ih znam, jel tako, ali baš bi bilo jako loše da ja ono što ja znam postavljam kao standard za upis na fakultet. Znači, mi se trudimo, nas dvoje, troje, da napravimo takav sklop pitanja koji će biti što različitiji, da ima i teških i lakih, tako da naravno da ja ne znam, gotovo nijedne godine se nije desilo da ja znam sva pitanja. Kolega Goran, kad smisli nešto, bude meni jako teško. Nadam se i obratno. Dobro, ovo je fair play. Priznali ste bar da ne znate sve odgovore unapred. Hvala što ste bili gost Kronike. Hvala vama na pozivu.
Odavno je jasno da Novak Đoković nije samo šampion u tenisu. Zvezda je postao i zato što je u najneobičnijim situacijama reagovao kao sasvim običan čovek. Tako je bilo i tokom jučerašnjeg meča. Ptica je sletela na travnatu površinu i izazvala simpatičnu reakciju. Novak je pomoću reketa pokušao da je privuče k sebi, ali se nije dala. Ptica je odletela i dobila aplauz. Ptice sleću na teren, visoke temperature, ali Wimbledon je Wimbledon. Po čemu se ovogodišnje razlikuje od prethodnih, sa lice mesta izveštava Zoran Stanović. Kako protiče drugi Wimbledonski dan? Ono što je ovde svima najveći utisak je sunce, vrelina, kao da će ovo biti možda najtopliji dan u Velikoj Britaniji, a u Londonu svakako ove godine. Kažu da je Wimbledonska trava već načeta, da su zastavice na svakom koraku, da se organizuju i piknici. Ko je vaš prvi utisak? Meni je privukao pažnju strahovite red koji vlada ovde na Wimbledonu. Uopšteno kako ljudi, kako je ovde sve organizovano, budući da ogromna masa ljudi svakog jutra pohrli ovo predgrađe Londona i tu je u svakom trenutku se zna kuda ko treba da ide, šta treba da radi. I naravno što je meni najviše privuklo pažnju, sve se radi ljubazno, sa smeškom. Ima li vrabaca i danas da pomognu našim teniserima? Nisam primetio za sad ni jednog vrabca, ne mogu da zabave, ali zaista u ovom engleskom klubu za tenis na travi smatraju da su vrabci velika smetnja, uopšte im se ne radi, mada je Novak juče pravio dosta zgodne šale oko tih vrabaca. Da li je britanska policija zaista podigla mere bezbednosti zbog straha od terorističkog napada? Kako izgleda Wimbledon ove godine? Unutra ima dosta ljudi za koje ne znate da li su samo gledaoci ili rade i neki drugi posao, ali svakako ne možete tek tako proći, ne možete tek tako pojaviti. Ni blizu terena, svuda je policija, svuda je kontrola. Tako da rekao bih da je zaista, ne samo na Wimbledonu i oko Wimbledona, a rekao bih u celom Londonu, kontrole su daleko, daleko striknije što smo ih ispravili. Dobro jutro, Beograde. Dobro jutro svima vama koji se već sada lagano budite. Pozdravljamo i sve one koji su još odavno na nogama. One divne i nevidljive ljude koji Beograd oslobađaju mraka. Sve one koji brinu o nama, koji nas hrane i voze, koji čiste i umivaju Beograd, da spreman dočeka još jedan novi dan. Svakodnevno, naši putevi ukrštaju se sa putevima hiljada drugih ljudi. Vozači i perači, frizeri i pekari, kontrolori i policajci, studenti i đaci, zaposleni i penzioneri. Svi smo mi građani Beograda. Svi smo mi deo jedne velike porodice. Oko 18.000 kandidata za 15.000 mesta na fakultetima Univerziteta u Beogradu. Najveće interesovanje za stomatološki fakultet, FON i mašinski. Slede Beogradske vesti. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali sa rukovodstvom parking servisa razgovarao je o postignutim rezultatima ovog preduzeća. Ovo preduzeće je do pre samo godinu i po dana imalo i veliki broj marketing ugovora, konsulting ugovora, PR ugovora, spoljnih saradnika, ljudi koji se nisu pojavljivali na poslu, koji su zarađivali neki novac i sve je to dovodilo do toga da preduzeće posluje sa vrlo niskom profitnom maržom. Dolaskom novog rukovodstva i nove uprave grada potpuno smo promenili način na koji parking servis posluje. Sada daću vam samo jedan primer. U prethodnom parking servisu bilo je 26 direktora, sada ih ima samo 4. Povećana dobit ovog preduzeća znači i bolji život građana, s obzirom na to da 85% novca ide u budžet grada. Gradonačelnik je najavio i rekonstrukciju garaža u Masarikovoj na Zelenom vencu i aerodromu i dodatno sniženje cene parkiranja. Učenicima generacije osnovnih i srednjih škola dodeljene su nagrade u Skupštini grada. Osnovci su dobili istoriju čovečanstva u 10 tomova, a učenici srednjih škola laptopove. Za izuzetan uspeh svi su nagrađeni kovanicama sa likovima znamenitih ličnosti. Nagrade je uručio ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić, a svečanosti je prisustvovala i gradska sekretarka za obrazovanje i dečiju zaštitu.
Meteorolog Nedeljko Todorović je gost Hronike. Dobar dan. Dobar dan. I da li do kraja leta pa tri tačke? Mi smo to tako nazvali. Dobro. A moje prvo pitanje će da bude dokle će ova kiša? Kiša? Pa da vam kažem odmah, u Vojvodini i Beogradu je u junu palo svega 40 do 50% prosečne količine. Verovali ili ne? Ali delovalo je mnogo više. Pa nije. Zaboravili ste oni prvi 15 dana vrućine u junu. I bilo je vrlo malo. Da, onda smo pitali kada će kiša. E, upravo tako. I sad ste, kad je malo oteglo se, da kažem, vreme oblaka i kiše, sad svi građani pitaju kada će to leto. E, sad će u julu da počne i vrućina, znači prava letnja vrućina. Uslovno rečeno, znači, danas, evo možda je sutra, još će biti na jugu i jugoistoku Srbije neki lokalni pljusak, ali mnogo manje i ređe nego do sada. U Beogradu ne bi trebalo da bude sutra i svakim danom sve toplije i toplije. Od subote praktično u većini mesta temperatura iznad 30 stepeni. U nedelju i početkom naredne sedmice negde u rasponu 31 do 35 stepeni. Je li to znači ono da neće padati ni uveče temperatura? Počinju oni tropski dani? Pa ne baš. Možda samo u Beogradu kao posebnoj, da kažem, specifičnom ambijentu zbog asfalta, zbog betona, mnogo da temperatura u narednoj sedmici, ona noćna, to je jutarnja, bude tu negde oko 20, 21 stepen, 22. Ali u mestima sa okolinom gde su brda, šumice i tako dalje, ipak će biti ispod 20. Ali dobro, to je isto visoka temperatura, negde između 15 i 20. Da. Hoće li se ostvariti ona prognoza o kojoj smo pričali tamo negde u martu, aprilu? Kako će ovo, doduše to nije bila vaša prognoza, nego smo mi prenosili neke inostrane prognoze, pričali o njima, kako će ovo biti najtoplije leto nikada, toplije na ovim našim prostorima i sve ostalo? Pa dobro, ja sam to u to proleće demantovao, tako kažem, tako prognozu za naš region. Pazite, to ne može baš tako. Mislim da je mala vjerojatnoća da se ponovi ona 2012. koja je bila najtoplije leto. E sad, da građani možda ne mogu da povežu tačno te vrednosti, ocenu šta je to najtoplije ili gde bi smestili, na primjer, ovo leto. Kad bi ja rekao da je prosečna letnja temperatura 21,5 stepen, to njima nešto ne znači. To najtoplije leto 2012. bilo je, na primjer, prosečna letnja temperatura je 25,7 ili 8 stepeni u Beogradu. Znači za nekih 4 stepena više od proseka. Ali da bi građani možda bolje mogli da im se približi vrućina, ja obično kažem koliki je broj dana sa temperaturom preko 30 ili broj dana sa temperaturom preko 35 stepeni. Ajde kažete, koliki je u julu? Koliki će biti? Evo, ovo leto, prosečan broj u toku leta, broj dana sa temperaturom 35 i više je 5 dana. Pa to ništa. Pa to je prosečno. Dobro, to je podnošljivo. Da, a 2005. kada je ono bilo stvarno izuzetno toplo, ekstremno toplo, eto, bilo je 24 takva dana. Znači, izuzetno toplo. A prošle godine nije bio ni jedan dan. Isto za poređenje. Kada bi vas neko pitao sada, juli ili avgust, koji je bolje vreme za odlazak na godišnji odmor? Podjednako. Prvo sad, evo, početkom jula, to znači negde do 10. 12. 13. Možda kažemo slobodno, prva polovina jula biće topla, praktično bez pljuskova, mogu da kažem. Možda u jednom od tih 12-13 dana da bude jedan dan sa nekim pljuskom kratkotrenog trajanja, to je popodnevni večerni pljusak. I temperature bi bile znatno iznad prosjeka, znači sve uglavnom iznad 30 stepeni. U najtoplijem danu možda bude 35, eventualno 36, to je svega možda jedan ili dva dana. A onda negde između, pa da kažemo 14. 15. pa negde do 25. jedan period manje toplog, ne bih rekao svežijeg, nego manje toplog sa većom vjerojatnoćom za popodnevne pljuskove i grmljavine. I onda posljednjih dana jula ponovo stabilnije, toplije vreme, to je vrućina, letnja vrućina koja bi se produžila i prvi 10 dana avgusta. Dobro, znači da se spremimo od ponedeljka toplo. Vrućina? Ne, toplo je već od sutra. Dobro, ali one prave vrućine od ponedeljka. Od subote. Od subote. Preko 30 stepeni već od subote. Hvala na gostovanju. Molim.
Španska policija zaplenila je 3,5 tone kokaina i 9,3 miliona evra u akciji razbijanja međunarodne mreže krijumčarenja droge. U operaciji pod nazivom Vinetu uhapšeno je 69 osoba. Među krijumčarima su i državljani Srbije. Sedište grupe je bilo u Madridu, a za uvoz droge pomorskim putem iz Latinske Amerike bili su zaduženi Srbi koji su, kako se navodi, bivši pripadnici vojske. U akciji su učestvovali i španska policija, mornarica i poreske vlasti, ali i policije Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Portugalije, Australije, Velike Britanije i Nemačke. Zamenica šefa kabineta ministra unutrašnjih poslova Dijana Hrkalović izjavila je na konferenciji u Madridu da je ova akcija pokazala opredeljenost Srbije da pitanje bezbednosti rešava sa partnerima na globalnom nivou i da se trgovini drogom može stati na put samo jakom regionalnom i međunarodnom saradnjom. A sasvim drugačija vest sa drugog kraja sveta. U provinciji Hunan Kinezi su za samo 19 dana sazidali soliter od 57 spratova i pokazali da i to mogu. Soliter ima 800 stanova i poslovni prostor za oko 4000 ljudi. Ubrzani snimak pokazuje i način izgradnje. Delovi zgrade sklapani su na drugoj lokaciji, a potom pričvršćivani za postojeću konstrukciju. Ovo jeste ubrzan snimak, ali očigledno ni u stvarnosti nije izgledalo mnogo drugačije. Kinezi mogu mnogo toga, a evo kakve su vaše fotografije za danas? Pazi cveće na sred ulice u rupama oko šahta. Ovako su se snašli žitelji Miljakovca 1, a naš gledalac reporter Stefan Sretenović dodaje nije to jedina cvetna bašta na putu u našem kraju. I ovom fotografijom završamo današnju emisiju Beogradske hronike. Ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam. Vidimo se sutra. Doviđenja.